Za neke ljude rap muzika je stil života, dok je nekima samo trend. Ono što zasigurno nije trend, to je da se mladi danas bave poljoprivredom. Zbog toga danas razgovaramo sa Borkom Marijanovićem, koji je nekada repovao i stvarao muziku, a danas se bavi poljoprivredom i proizvodnjom namaza od lešnika i meda. Dobar dan, Borko, dobrodošao u studio Južnih vesti. Evo da kažemo gledaocima, vi ste pre 5 godina odlučili da gradski život zamenite životom na selu i da počnete da se bavite poljoprivredom. Kako je došlo do toga da prestanete da se bavite repom i da pokrenete vaš mali biznis? Pa nekako te dve stvari su se međusobno isprepletale, obzirom da pre 5 godina je podignut zasada, pre nekih 12 godina kad sam i počeo sa nekom ekipom sa kojim sam radio muzikom da se viđam i da se družim, sam uopšte krenuo da idem malo češće na selo, na porodično imanje. I onda od 1. do 1. maja, pa onda hajde da uradimo nešto, da sredimo ovo, da sredimo ono, oni su mi tu pomagali. I jedno po jedno dok sam to sređivao, sam da mi prija uopšte boravak tamo i da inspiriše što za muziku, što za bilo koju kreaciju. Odnosno za kreaciju bilo koje vrste. I onda kako, pa dobro, mogu bih sebe ovako negde da zamislim ovde. Možda ne da živim 24 sata, obzirom na tempo života koji postoji u današnje vreme, ali ono da dobar deo života preselim tamo. I tako je bilo, pratio sam vegetaciju tamo dok sam sređivao sve to par godina, video da kako se i klima menja i sve, da sve mrzne, međutim moj otec je svojevremeno posadio par lešnika iza kuće i ja sam vidio da oni rađaju svake godine. I onako, nije bilo baš mnogo dileme čime ću da se bavim. I tako, jedno po jedno, sređivo i onda kad je došlo dotle šta ćem, ja sam rešio da to bude lešnik i to je bilo pre, evo sad već 5 godina. Da. A je bilo rizično ući u ovaj posao? Vi niste imali nekog prethodnog iskustva? Kako ne, pa ja se ušali sa mojim drugovima, mi smo svi odrasli u gradu mahom, mislim, naravno svi mi imamo poreklo neko sa sela i sve to, ali svi smo, da kažemo, gradska deca i onda sa ono, zemlja je bila na čairu i u saksiji, to je sve što smo mogli da vidimo. Tako da bilo je rizično i danas je rizično, mislim, sve što je vezano za poljoprivredu je rizik, počeo od vremenskih uslova, pa na kraju i do neke zarade i do profita, ali nekako kad se to stavi u neku perspektivu budućnosti, mislim da zdravlje će biti glavni resurs u budućnosti, što neko mentalno, što fizičko, tako da s tim u vezi mi je bio neki glavni povod i neka odskočna daska za tako nešto, s tim razmišljanjem. Pomenuli ste te rizike, a kako ste krenuli sa nabavkom alata, mašina, sadnica, imali ste, pretpostavljam, zemlju samo u početku? Da, pa to je zemlja od mog čukundede, u stvari, kuća je preko 100 godina stara. Tu su, ne znam, generacije prolazile i sve to, znači zemlju sam već imao, nisam imao apsolutno nikakvu mehanizaciju, ništa, znanje nula, međutim, hvala Bogu, danas imamo internet, pa možemo sve da naučimo. Drugo, dosta su mi pomogli ljudi iz rasadnika, da sam uzimao sadnice, ali prevashodno moja upornost mi je najviše pomogla u svemu. Jer ja se retko odlučim za nešto, ali kad se odlučim, to nema stajanja. Tako da, rizično je bilo u startu, samim tim što, eto, nisam imao tog nekog znanja, međutim, stvarno, ako sam ja neko ko je gradsko dete, koje je moglo to da nauči, potrebno je samo volja. Znači, naravno, iskustvo, a iskustvo se u poljoprivredi meri godinama. Nažalost, svaka greška nju vidite tek za godinu dana, ako ste je napravili ili ako niste. Tako da, iskustvo u poljoprivredi je jako skupo, ali isto tako dosta toga može da donese. A koliko država ulaže u poljoprivredu? Vi ste ispod objava na društvenim mrežama gde promovišete vaše proizvode, taj namaz od lešnika i meda. Na interesantan način pisali o tome kako ste kupovali prvi traktor. Pa je bilo para, pa nije, pa koji model, šta vam je tu potrebno.
Koliko tu imate neku pomoć države, jeste koristili neke subvencije? Pa iskreno nisam koristio nikakve subvencije. Jednom, s obzirom da smo kasnije napravili zadrugu, svi ti drugari koji su mi pomagali, na kraju su rešili, eto, zajedno sa mnom. Možda sam ja bio inicijator samo, ali kad sam im tako nešto predložio, oni su se, obiručke su prihvatili, kao naravno, šta god da treba i sve to, tako da je to u stvari drugarstvo koje mi je pomoglo, koje je nadomestilo i nedostatak i iskustva i alata i ma svega. Znači, ono je na kraju dovelo do toga da eto napravimo tu neku firmu koja, eto, danas funkcioniše na taj neki način. Da, eto, ima neki svoj proizvoda. Što se tiče ulaganja u poljoprivredu, apropo toga sam hteo da kažemo za zadrugu, jednu smo samo konkurisali za sredstva za zadruge, međutim bilo je neki proceduralni propust, neki banalan propust zbog kog mi uopšte nismo ušli u odabir, da kažemo, bilo u konkurenciju. Međutim, na to niko nije rekao da treba da se ispravi, to je tako prošlo. Međutim, kasnije više nismo ni konkurisali to, nego smo se bazirali na proizvodnju, odnosno na to čime se i bavimo. Što se tiče ulaganja u poljoprivredu, država ulaže. Sad, moje neko mišljenje i moje neko viđenje, obzirom da sam i u Srpskom udruženju mladih poljoprivrednika, videvši ljude i iz Vojvodine i, ne znam, i zapadne Srbije i istočne, mahom ta pomoć se svodi na onoliko koliko država ima para i time je i uslovljen svaki konkurs. Jer vi uvijek imate onu začkoljicu gdje će vam pravi poljoprivrednici reći pa ja to ne mogu nikako da ispunim. Naravno da ne može, nije ni pravljeno da se ispuni, upravo zato mi možda jesmo bogata država što se tiče resursa, pre svega ljudi, jer mi imamo fantastične ljude i mislim da na njih treba i da se oslanjamo, da nam je to i litijum i zlato i ugalj i sve. Postoji plodna zemlja. Upravo. Mi jesmo bogati što se toga tiče, međutim što se tiče para koje treba se usmere na poljoprivredu, one kad kažu, oni uvek pominju neke milione, milijarde. Ne mislim na ovu vlast, mislim jednostavno na svu politiku. Da. To je prosto njihov posao, ja to razumem. I tako da s jedne strane ima dosta ulaganja u poljoprivredu, ali to je sve od nekle. Znači, greenfield, da vam neko nešto da, da vi krenete od nule, to ne može. Znači, to ne postoji. A to upravo treba ljudima ovde, mladim ljudima prevashodno. Ja nisam završio fakultet. Ja kad sam trebao da se odlučim da li da idem na fakultet ili ne, ja sam rekao ne želim da idem na fakultet, dok je masa mojih drugova otišla na fakultet. Oni danas ne rade. Oni danas nemaju posla ili rade u nekoj fabrici ili rade sa srednjom školom. Ja sam za to vreme radio to što sam radio u selu. Ne kažem da sam ja u nešto mnogo boljoj poziciji od njih, ali svakako da su oni imali pokretača i da su imali pomoć koju sam ja imao, verovatno bi oni došli negde, ali to nije dovoljno ako želimo nešto da masovnije da napravimo, da se ljudi, da se mladi ljudi zaista vrate na selo. Jer mladom čoveku, bili smo na nekom sastanku, ja sad pravim malu digresiju, u Ministarstvu poljoprivrede sa udruženjem i bili su neki sjajni ljudi poput gospodina Nadlačkog, savjetnika ministra, i koji zaista znaju i poznaju Srbiju, poznaju svaki detalj. I sve oni to znaju, međutim ja sam postavio pitanje da li znate recimo da ono što je prvi resurs koji vam treba za bilo što radite je voda. Recimo, ne znam koliko su ljudi upućeni, da bi iskopali bunar arterski, vama treba građevinski projekat. Koji bez 1000 evra ne možete. Pod uslovom da neko nema ni zemlju, ni ništa, prednosti koje sam ja imao, vama u startu treba 10.000 evra, samo se opravite da radite. Gde će to mali čovjek da nađe danas? Da mu neko da na poverenje na bilo šta, tako da ima ulaganja, da li su dobra, ne, verovatno postoji razlog zašto nisu, od nekle kažem jesu, ali to vam je dok dođete do tog stepenika. Da, onda jako, dolazimo jako do zaključka da negde kad izostane ta podrška ili mala podrška države, da je opet najbitniji taj trud i podrška okoline koju ste vi imali. Sam inicijativa. Da, i kako ste onda došli na tu ideju da pokrenete taj namaz, da krenete da proizvodite taj namaz od lešnika i meda? Pa u startu, kad je bilo razmišljanje o tome šta želim da radim, bilo je da ne želim samo sirov proizvod. Tad u tom trenutku nisam znao šta će to biti. Znao sam samo da želim neku vrstu prerade. Da li će to biti ulje ili neki krem ili nešto, to još uvijek nisam znao.
Mislim, taj krem koji mi proizvodimo, on nije jedinstven. Mogu da kažem da je jedinstven na tržištu. Postoje slični kremovi ili ne postoje ovakav. Naravno, jedinstveni. Ali nekako smo videli tu neku šansu tako što smo probali neki sličan proizvod i onda je moja buduća supruga rekla, ja mogu da ti napravim nešto mnogo bolje. I sad, iako ona stoji onako sa strane, rekao, ne, kao to sve ti radiš i to je sve tvoje i to, onaj faktor koji samo malo treba da vam nešto kaže, tako da konkretno što se tiče krema, to je njena receptura, a mislim kasnije sam je samo usavršio. Mm-hmm. Dok smo našli adekvatan med, dok je proporciju koju, kako, šta, tako da ona je bila neki inicijator što se toga tiče. Da. A evo sada, danas, posle 5 godina od prvog roda i posle tog proizvoda koji sada imate, šta možete da kažete? Da li ima smisla i da li se isplati da se mladi danas bave poljoprivredom i da pokreću tako neke svoje privatne biznise? Pa, po mom mišljenju, poljoprivreda je čist entuzijazam, mislim, u našoj zemlji. Poljoprivreda kao nešto profitabilno može da postoji u nekim velikim magnatima, korporacijama. Ja sam rešio da to bude nešto što će imati dušu, prevashodno. Znači, da taj neki proizvod ne bude, ja kažem zadruga, ali u toj zadruzi nisu samo prijatelji. Tu su neki ljudi koji nisu među nama. Tu su i moj čukundeda i moja prava, znači, koja je bila tamo od 1920. do 40. među prvim preduzetnicima žena. Mislim da žene još nisu imali pravo glasa, a ona je žena vodila domaćinstvo i sve to, tako da nekako svi ti ljudi su utkani u taj proizvod, pored svih mojih prijatelja, pored poznanika koji su makar jednom došli nešto da pomogu ili bilo šta, tako da nekako smo to bazirali na neku ličnu priču i pokušavamo da napravimo neki brend koji postoji među ljudima, jer dosta ima malih proizvođača u Srbiji, jer u odnosu na neke korporativne proizvode, mali proizvođači pre svega daju kvalitet i oni svojom ličnošću i svojim radom stoje iza toga. Ne stoji tamo ni menadžer, ne stoji ni direktor prodaje, ne stoji ni marketing agent, ni niko, nego oni likom. Znači, kad se neko pojavi i kaže ovo je moj proizvod i on stoji imenom, prezimenom, moralnim, bilo kojim pokrićem njegovim, tako da poljoprivrednici su i knjigovođe i poljoprivrednici i očevi, majke, direktori, menadžeri, morate imati sve da bi bili poljoprivrednik. Tu neke dodatne poslove, vi pored toga što se bavite poljoprivredom, radite kao medicinsko osoblje u kliničkom centru, jel to znači da je neophodan taj drugi posao? Pa u mom slučaju da, ja sam nemedicinsko osoblje u kliničkom centru, ali u mom slučaju da, ali nešto mora da finansira sve to. Jer ogromna su ulaganja bila tokom ovih godina, ja sam se odrekao mnogo toga. Svesno, na svoju štetu ili svoju korist ili budućnost, kako god, mislim, ne bi to svako nije uradio. Ne veličam sebe, nego prosto ja sam imao neki put koji sam želeo, ja sam se tom putu prepustio i uložio sve, i vreme, i novac, i resurse i sve. Ne kažem da to treba svako da radi. Mislim, i iz mog primjera ne mogu ni da vam garantujem da će to biti uspešno. Ali ja danas mogu dođem kod vas nasmejan ovde. Što većina mojih prijatelja i poznanika danas u današnje vreme ne mogu da urade. Što zbog problema, zbog svega. A kad odete u prirodu nekako... Jel tamo pronalazite mir? Pa da. Jer prosto, nažalost, selo u kome radim, Čiflik kod Bele Palanke, je bezmalo pusto. Znači, tamo ako ima 20 ljudi koji tamo spavaju svake noći, to je plafon. Ima tamo, cirkuliše 40-50 ljudi, ali to je ništa. Meni se desi da leti i ne vidim čoveka. Zimi pogotovo. Zimi ako ne odem kod nekog da popričam, da se vidimo, ali to su sjajni ljudi. To su filozofi, kakve pisci, kakve ne možete ni sresti ni u gradu, ni na nekim naučnim skupovima. Da, evo, uvek... kad ste pomenuli to pisanje i pisce, vi ste se bavili muzikom da. To moramo da napomenemo, to je nekako neki neizostavan deo vašeg života, snimali ste rap muziku, pisali i tako dalje.
šta trenutno slušate dok radite, na primjer? Zadnjih par godina ne slušam ništa. Ne. Znači, iznenadio sam se, skoro sam stao, imao sam nešto vremena za sebe i želeo sam nešto kao da pustim i shvatio sam, ja sam zaboravio što sam slušao. Jer to toliko uzme čoveka da prosto čujete vi muziku gde god se krećete i sve to, ali recimo da sam dok radim, recimo da dosta slušam podcaste, koji su danas aktuelni na YouTube, i to muziku retko, jer za muziku mora se napravi neka playlista, nešto, tako da muzika je nekako diskretno izašla na neka mala vrata. Tu je, ja mislim, leto smo nastupali na Nišvilu i sve to, ne mogu ja da izađem skroz iz toga, uvek će biti neki deo mene, ali neka druga kreativa me preuzela trenutno. Da, vaše umetničko ime bilo je Southside, i što znači južna strana. Da. Jel vas jug inspirisao, grad, ulice, šta, odakle ste vi crpeli tu inspiraciju? Što se tiče muzike, da, najviše grad. To, mislim, ja tvrdim i dalje da smo mi grad sa najvećim neiskorišćenim potencijalom, što se tiče Niša. A isto tako tvrdim da je Bela Palanka i okolina neiskorišćena, nego ljudi ne znaju tamo šta imaju. Tamo u svaku kuću u koju uđete možete da čujete vic, neku šalu, neko, tamo ljudi imaju probleme, veće nego što mi imamo ovde u gradu, mnogo veće. Nemaju elementarnih uslova za život i sve to, što je neki uslov za sutra dan za neku Evropsku uniju i sve to. Ali tamo su ljudi nasmejani, srećni su. Nekako znaju da vrednuju to što imaju, iako su vrlo svesni toga što nemaju. Recimo, navešću jedan banalan primjer, ali mi je uvek interesantan i uvek mi je smešan, komšija moj iz sela. Kad sam ga pitao, pošto on obožava da se šali, to je čovek koga vidite 24 sata na smenu. Viđao sam ga u trenucima kad mu nije do nečega, ali i tad napravi neku šalu. I ja ga pitam, pošto je imao tako nekih par šali gde bi se rekao neko, recimo, od mojih drugova uvredio da se tako našao. Ja kaže, pa šta je tebi? Ti, kaže, sutra odeš u grad da radiš, pa se vratiš, pa ti tamo, kaže, možda odeš u pozorište, ti tamo možda odeš u bioskop. Ja, kaže, ovde nemam ni jedno ni drugo. Da, ovde više. Ja, kaže, moram sam sebe da zabavim. Tako da, taj neki duh i to nešto što ima uopšte celo to podanje, to je fantastično, samo eto, treba to neko da otkrije, malo da približi ljudima. A da li bi se ponovo probao u repu? Sad imamo tu taj neki novi talas, rep je postao neki hibrid svačega, tu ima sva što se danas naziva repom, ili bi se snašao? Pa, obzirom na moj izbor i u poljoprivredi, a to je da kod mene moj zasad je jedan od retkih, možda neko sa strane ko gleda kaže da je neuredan, ja volim da vidim travu u zasadu, volim da vidim prirodu. Isto tako i što se tiče muzike. Ja više volim te neke, mislim, to da li ide s godinama, da što ja poštujem to ako neko radi nešto kvalitetno, a novijeg zvuka i danas, ali nekako za mene je taj neki stari zvuk koji je bio ranije, poznavaci znaju da je to neki boom bap ili nešto što je bilo tamo 90-ih i 2000-ih imalo više dušu. A ovo je upravo to što ste rekli, hibridno. Da, ranije se više pisalo i repovalo o stvarnom životu, o problemima, o stanju državi, o sistemu. Upravo, ja sam skoro imao raspravu sa, mislim, raspravu konstruktivnu sa mojim prijateljima koji se bave muzikom i bavili su se i sve to. Obzirom da je kolega Marcello izbacio neku muntovničku pesmu, ja konkretno njegov rad poštujem, ali nisam neko ko je to slušao u nekoj većoj meri. I sam rekao, bravo, svaka čast. I tako, pa kako, ne znam, ono, sada je to, on je zove, on je rekao, ma, čovjek je nešto rekao. Ja ne pamtim da je neko od te nove muzike koja se pravi, što se tiče repa, koja je neki bunt i revolt i zabava bila u startu, da je neko nešto rekao slično. Da, Marcello zna da se bavi tim društvenim problemima, temama. Ne pamtim u zadnjih 10 godina da je neko rekao nešto slično, da je to napravilo neki odjek. Nego se to svelo sve na neke materijalne stvari koje jesu bitne, ali nisu presudne za život. Mislim, moje mišljenje je sad. A ispod, pomenuli smo malo pre one objave gde vi promovišete vaše proizvode i da tu ima interesantnih priča. Je li to danas vaš način da se možda još uvek na neki način povežete sa pisanjem? Pa, definitivno jeste. Mislim, to je toliko spontano krenulo, ja to nikom nisam pričao. Prosto dok sam sedeo u selu, kad završite posao, kad dođe veče, tu
nemate više mnogo, pogotovo sad ovako kad je zima, nemate mnogo izbora, da tako kažem, možete da čitate neku knjigu, možete da spavate, ste preumorni ili eventualno nešto pišete. I sad onda, pošto su te neke priče bile i anegdote izuzetno interesantne, bare meni, mojim prijateljima i kasnije kad sam prepričavao, ja sam rešio da to malo zapišem i da neko ko kupuje taj proizvod koji mi pravimo, može da se poistoveti sa jednom, drugom, trećom. To su priče koje, ja mislim, svako tu trenutno ima 12 priča. Možda više neću ni pisati, ali eto, to je bio neki kao krug koji sam teo da zatvorim od početka toga do sadnje. I tvrdim da svako ko pročita tih 12 priča možda se nađe bar u dve. Da bar jednom nije imao podršku za nešto što radi u životu, da je bar jednom imao neku ljubav koja ga je pokrenula na nešto zaostalo. A verujem da će se mnogi naći. A vi ćete gledalcima kako je naziv profila? Belava krem, to je znači po planini koja je u okolini Bele Palanke. Inače moram da spomenem opštinu Bela Palanka koja je razumela to što radimo, na način na koji radimo i podržali su to u smislu što danas je Belava krem jedan od brendova Bele Palanke. Danas kad dođe gost iz Francuske, Italije, dobre, bilo da je političar, bilo ko u opštini Bela Palanka, uz proizvode koje postoje već u korpi, to je koji poklanja predsednik opštine, dobije i Belavu krem. I pitanje za kraj, poslednja pesma, ako se ne varam, na vašem YouTube kanalu, odnosno naziv, naslov je Danas. Da. Šta je vaše danas i kakvom se sutra nadate? Kakvi su vam planovi? Moje danas je jako konfuzno. Jako konfuzno zato što imam previše obaveza i ali nekako sam to sam sebi vjerojatno nametnuo, čim mi ne smeta i čim još uvijek funkcioniše. Moje danas je ovo tu gde sam. Znači taj krem, muzika gde sam stao, prijatelji, porodica, a sutra nadam se da će biti nešto šire od toga, u smislu ako se za, ne znam, par godina, 5-10 sretnem opet ili ovde ili na nekoj televiziji ili gde god, da tu neće biti jedan proizvod, nego da će biti nekoliko njih i da će biti nekoliko porodica koje žive od tog proizvoda, a pritom ne moraju ni da se pravdaju da li su ne zakasnili na poslu, nego da na posao dolaze sa entuzijazmom, što je danas jako retko. Eto, onda se i mi nadamo. Hvala vam na gostovanju. Nema na čemu. Vi ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.